neugodan protivnik, mor naravno ne leži, ali mi smo u dobroj formi, nadam se da ćemo dati sve od sebe i da ćemo upisati nova tri boda koja bi nam značila za Evropu. Rezultati nam idu u nizu, mi smo u formi, očekujemo ovu utakmicu spremnu i nadamo se da ćemo upisati tri boda, pa ćemo vidjeti dok će nas to dogurati. Razlog za optimizam ima, kao i onog dana i kad smo došli i kad smo pričali o tim stvarima, jer taj neki naš kvalitet i renome koji sudijska ima se potvrđuju, što me baš raduje, tako da eto, nastavljamo dalje, sljedeća ekipa je Mornar i da je bilo koja druga ekipa, isto bi se pripremali za tu utakmicu, tako da nadam se da opet možemo da pobijedimo. Zdravstveni bilten je u redu, par nekih ima možda malo, kažem, pod znakom pitanja, ali mislim da će biti sve u redu, da ćemo biti svi spremni.